Najvažnija poseta za Srbiju u poslednjih 30 godina. Reči su predsednika Vučića pred susret sa francuskim predsednikom Macronom. Da li je poseta dokazala ovu tvrdnju? Šta je najvažniji rezultat posete? Da li buduća ekonomska, vojna ili politička saradnja? Zašto su prokremaljski krugovi u zemlji i inostranstvu nezadovoljni ovom posetom? Na ova pitanja odgovorit će nam Slobodan Zečević iz Instituta za evropske studije i diplomata u penziji Branko Branković. Dobar vam dan. Dobar vam dan, dobro došli, ali ne možemo da ne iskoristimo ovako ugledne goste i diplomatu, a da ne pitamo prvo Iran, Izrael. Vas dovoljte se da govorite šta će prvo zavoljete. Iran je rekao, ovo je za sada sve. A Izrael rekao, ako sam ja dobro razumeo, e pa baš nije sve gotovo. Pazite, Izrael je posljednji koji sme da kaže da li je nešto sve gotovo ili nije, jer ono što radi na Bliskom istoku je po meni jako blisko genocidu. Možda posljednji koji to možda kaže, ali je rekao. Ali, dobro. To je rekao. Ne, pa rekao je, hvala Bogu, ali... Znači, ja ne očekujem od vas da vi ocenjujete sa vrednostne tačke te nego šta će biti po vama. Ne, izvinite, ja mogu i da ocenim, a šta će biti, to je za Baba Vangu. To nije otprilike za nas, šta će da bude, to ćemo da vidimo. Ali, da se vratimo, pazite, to što je Izrael uradio vizavi konzulata i svega tamo, to je agresija na državu po povelju Ujedinjenih nacija. Jer konzulati, ambasade i ostalo su eksteritorijalno delovi država. I sad, Iran koji je uradio ovo što je uradio, i on je uradio agresiju s obzirom da je napao Izrael. E sad, gde su ti rasprave, šta ko je u pravu, šta nije, to sad ostaje da se vidi. Ali je činjenica da Izrael u ovom trenutku može, kao što je potražio, može da traži sednicu Saveta bezbednosti, jer je po povelji Ujedinjenih nacija ovlašćen da traži Savet bezbednosti kada je na njega izvršena oružana agresija. Jer to jedino mogu ostali članovi. Za razliku od članova Saveta bezbednosti mogu da traže kad god hoće Savet bezbednosti, a ostali samo ako je na njih izvršena oružana agresija. Prema tome, vidjet ćemo šta će na Savetu bezbednosti da bude. Međutim, ja samo još vrlo kratko da ne bi... Radi se o tome da vi imate rezoluciju u kojoj se Amerika uzdržala da Izrael treba da stane pod hitno sa svim onim što radi na Bliskom istoku. Ali nije stavila veto. Molim? Znači, omogućila je da se usvoji rezolucija. Tako je. Ne, ona se uzdržala prema tome. Znači, rezolucija je važeća i ne samo na stolu, nego da se izvrši. Tako se kaže. Ali Izrael mrdno nije. Prema tome, po kom on osnovu ima pravo da pravi tamo ršum, 30 i nešto hiljada ljudi poginulo, 12 ili 13 hiljada dece, to je cela generacija izginula dece, da on sad traži to što je Iran izvršio, to što je uradio, što je naravno, da se razumemo, agresija po međunarodnom pravu, a ovamo neće da ispuni sve ovo što je ovamo. Tako da, što se desilo? Prema tome, kad se sve sabere, vidjet ćemo kako će proći na Savetu bezbednosti. Ja lično mislim da će to biti nekog veta. Kog i kakvog, to je ostaje da se vidi. A da li možemo da kažemo da u principu mnogo toga zavisi od Bajdena? Ako Bajden stisne izraelsku vladu da ne odgovori na ovo... Ja mislim da je verovatno, izvinjam se, mislim da je vrlo verovatno da će da uredi. Da kaže, vi ste im ubili one tamo generale kojima mesto nije u konzulatu. To je sad ona tvoja teza je druga stvar. Pa da, ali sad smo uključili Olgu Izrael koja, ja kažem, možda je 1-1 kada proglasi Bajden, ona kaže pa nije 1-1. Dobro, za Izrael sigurno nije 1-1, ali oni uvek, tako vam kažem, oni uvek deluju preventivno i te akcije oni se smatruju okruženim raznim tim iranskim grupama od Libana, Hezbolah, Hamas u ovom delu pojasu Gaze, Huti, znači oni se na neki način žele preventivno da se odbrane od svih tih akcija Irana.
Međutim, kako da vam kažem, mislim da Amerikancima sad ne odgovara u ovom trenutku nova eskalacija i sam Iran je rekao, mi smo sada odgovorili na onaj... To je prva faza. To je prva faza i završili smo sa tim. Mislim da i Amerikancima sad u ovom trenutku ne odgovara da to eskalira i probat će da uvede Izraelce da sada, bar u prvo vreme, ne odgovaraju na... to je moje mišljenje, mislim da će, šta će biti, za sada ostati na ovome, čini mi se da će to da idu to što ja mislim Branko... isto, da. Prosto samo da kažem, potpuno je kolega u pravu, oni, znate to, daj će Biden da uradi, Biden ništa ne radi, rade oni iza njega koji vode celu tu politiku, oni će morati u krajnjoj varijanti, kako je rekao i kolega, da urade bilo šta da ne dođe do eskalacije. Jer njima ne odgovara tu više eskalacija, jer više ne znaju ni šta će sa Ukrajinom da rade. Prema tome, u ovoj situaciji, jedno, ne odgovara eskalacija, a dva, moraju, ja mislim, mnogo više da se založe, da se ona rezolucija o prekidu vatre i otvaranju koridora za hitnu pomoć da uradi što pre, jer i nesprovođenje te rezolucije ni malo ne odgovara Sjedinjenim Američkim Državama u cijeloj ovoj situaciji. Branković, upomenuli ste Bajdena. Verovatno ste čitali i vest, Trump je izjavio da sam ja predsjednik, ovo se nikad ne bi desilo. E sad ovako. On je za Izrael. Ja ću samo nešto kažem. Trump je rekao da bi za 24 sata... Čak je rekao da je Bajdenu napisan govor, pa su ga povukli. Ajde da se vratimo na temu. Vratit ćemo se na ovome. Ne isključujem to, ali pazite. Trump je rekao da će za 24 sata završiti Ukrajinu. To je bilo opravo. Ali je činjenica jedna samo. Dobro. Vrlo kratko. Izgleda će Trump da pobedi. Po svoj prilici kako stvari stoje. Evropa mora nešto da uradi i za Ukrajinom, a i određeni uticaj vezano prema Izraelu, jer ne smeju da čekaju da Trump pobedi, jer ako oni nešto ne urade da smire barem nešto situacije Bliski istok i ovoga, Trump će da pokupi kompletan kajmak, a to Evropi ne odgovara. Evropa, ako pobedi Trump, prelazi na ratnu ekonomiju, kako je rekao predsjednik Macron. To kaže Zoran Ostojić, ali važno je šta kažu gosti. To je rekao predsjednik Macron, koji je primio našeg predsjednika Vučića. Idemo na tu temu. E sad, stvarno je rekao Vučić, najavljujući posetu, da je to najvažnija poseta unazad 30 godina. Sad što je rekao, 30 godina, kad se vratim, to mi dođe neki Dayton i tako dalje, otprilike. Da li je po vama ova poseta, pa ćemo da idemo po segmentima da analiziramo, zaista opravdala ta očekivanja Vučića? Poseta je sama vrlo ambiciozna po svom karakteru. Prvi put posle 45 godina mi ćemo, ako se naravno u sljedećih dva mjeseca ostvari taj posao, nabaviti borbene lovce koji nisu sovjetske proizvodnje, odnosno ruske proizvodnje. To je jedna ogromna promjena u paradigmi. Pre toga mi jesmo nabavili Airbus helikoptere, jesmo nabavili one rakete Mistral, jesmo uzeli od Thalesa, francuske firme, radare, ali ovo je znači još jedna dopuna čitavog tog sistema i kupovina Rafala će biti jedna velika, da tako kažem, po meni, znači ne samo vojna, nego i politička promjena kako vam kažem, u Srbiji i od strane Srbije. Naravno, ima mnogo, bilo je dosta ambicioznih programa i do sada. Mislim, kad govorimo o metrovu, to je vrlo ambiciozan projekat, kad govorimo o aerodromu takođe, ali tu ima još drugih stvari koje su na stolu, od vodoprivrede, od elektroprivrede, pravo da vam kažem, govorilo se o veštačke inteligencije, govorilo se i o nekom, Francuzi imaju jedan odličan centar u okolini Pariza za lečenje raka, on se zove Ville Juif. Mi smo tu su se praktično taj čovjek koji je osnovao taj centar i lečio one naše... Ja se zvao profesor Mate. Da, profesor Mate, on je lečio naše naučnike mlade ozračene u Vinči. Znači, to je i ta ideja mi se jako dopada, mislim da li će biti ostvarena, da mi po njihovom komandom, da tako kažem, napravimo jedan centar za lečenje raka u Beogradu, to bi bilo odlično. Međutim, ostaje da se vidi, znači, dalje, ali ambiciozan je pristup, želje su velike, ambiciozan je pristup i to je jedna najava, da tako kažem, po meni, vidjet ćemo šta će na kraju biti, ali najava jednog približavanja Srbije i Evropskoj uniji u suštini. Jer kad pogledate ko ima
ko ima opremu zapadnu, a nije član NATO-a, imate Austriju, imate Švajcarsku, imate, znači svi oni imaju praktično zapadnu opremu i vrlo su bliski zapadu i Norveška, ali nisu članice NATO. A šta vam znači to ostaje da se vidi? Sad ću Danko tebe da pitam. Šta znači to ostaje da se vidi? Jel to dozvoljavate da možda se nešto i ne realizuje? Pa dok se ne potpiše ugovor, ja uvek stavljam rezerve, imamo jednu komplikovanu političku situaciju trenutno oko Saveta Evrope, oko parlamentarne skupštine Saveta Evrope i Ujedinjenih nacija, izvinjavam se, skupštine Ujedinjenih nacija. Tako da Srbija tu naravno je pod određenom tenzijom. Ostalo je 2 meseca, verovatno određeni tehnički detalji vezani za Rafale nisu. Pretpostavljam da mi želimo da imamo i servis u Beogradu, da možemo da održavamo avione, da imamo rezervne delove. Znači, to su neke stvari koje su verovatno ostale još da se, mada ja ne znam, nisam upućen, ali pretpostavljam čini je ugovor potpisan do kraja u Parizu. Međutim, za 2 meseca bi trebao Macron da dođe u Beograd. Ako sam dobro razumeo da se potpišu u Beogradu. U Beogradu, tako je, tako je. Međutim, znači, dok se to sve ne završi, ajde da ostavimo jednu zagradu. Ali vi ste na prvo mesto, kad sam vas pitao o efektivno, izdvojili Rafale i avion. Pa znači, ekonomski... Kako vam kažem, to je za mene znak da je apsolutno, da počinje jedno prestrojavanje Srbije, po meni. Znači, to je znak da počinje prestrojavanje Srbije, koje po meni trebalo da počne još 90. godine ili 2000. u krajnjoj liniji. Znači, i ne samo u tom smislu, ja mislim da prestrojavanje Srbije još nije započelo u mnogim ministarstvima pravosuđa, zdravstva, visokog obrazovanja i nauke i tako dalje. I mislite na dela, a ne na reč. Kad govorite o Rafalima, dozvoli samo da ne skrenemo s teme, pa da završimo. Kad govorite o Rafalima, Hrvatska ih je najavila i koliko znam platila je grne pare. Negde 1,1 milijard. Oni su kupili pola. 12 komada. Zato su kupili pola, da. Oni su kupili i to jeftinije nego... Pa mi kupujemo nove, znači bit će još... Pa nismo, mi Hrvati kupujemo pola, mi možemo nove. I hteo sam da vas pitam... I Grci su to u toj priči. Zaključimo sa ekonomskim aspektom. I Indija, naravno. Indija, recimo, koja je kao jedna velika zemlja koja je kupila veliku... Da pitam nešto, Branka, a ima veze s ovim. Zašto je kupovina naoružanja u suštini politička odluka? Laici koji nas gledaju, oni će da kažu, pa kakve veze ima, mi volimo Ruse, ali ćemo da kupimo američki avion. Pa ne ide to tako. Znaš šta, ja sam vrlo pažljivo saslušao i sve što je kolega rekao, jedino mnogo ne razumemo ono što je rekao prestrojavanje Srbije. Nemamo i razloga da se prestrojavamo, mi hoćemo u Evropsku uniju i to samo da ne kažem ko neće u Evropsku uniju. Ovo je jedan deo koji nam pruža još više otvorena vrata da priđemo, kako da kažem, vratima Evropske unije i ja mislim da su ti svi aranžmani... A ja sam ga razumeo da smo sa reči prelazimo na dela. Ja sam tako Zečević razumeo. Pazite, reči jesu, ali na dela možemo da pređemo samo ako nam se to omogući i dozvoli. Ovog puta poseta Francuskoj je to sve omogućila kad god je ovo. Ali ja u svemu tome, u toj poseti, vidim jednu i vrlo važnu drugu komponentu, a to je... Vi znate da nama predstoji i rezolucija u Generalnoj skupštini i pitanje Kosova u Savetu Evrope. To je po meni u ovom trenutku sa političkog aspekta izuzetno važno, pričemu ne kažem da ovo ekonomska strana nije važna, jer je tu na licu mesta moglo da se objasni tačno sve šta to znači. I Savet Evrope i ova rezolucija u Srebrnici. Da ne idemo mi to, ako budete hteli, ićemo i tu u detalje. Tako da ja mnogo veći akcenat stavljam na to. Jeste, ovo je što je bilo i sa tim avionima i sve ostalo, to je jedan logičan sled svega onoga što Evropa hoće da sa nama ostvari, a mi, Boga mi, hoćemo i sa njome. Nema razloga da nećemo. Razumete? Tako da, pitanje aviona, ovo što ste vi rekli, da li je to politička odluka, nećemo više MIG-ove 29, jer ih imamo puno, nego hoćemo sad i ovo. Jel mogu ja nešto da vam kažem, kako naš narod kaže? Nemamo puno. Umilato jagnje, dve ovce sisa. To je moje odgovor na ovo vaše oko političko. Ne, u redu. To je sad, kad su bili nesvrstani između dva bloka, to je Titova politika. To je istorija, ovo je drugo. A jel
jesu dostupne tom jagnjetu dve ovce posle agresije Putina na Ukrajinu? Je li dalje ima dve ovce to jagnje? Jedan. Mogućnosti da ima ih i te kako. Radi se o sljedećem. Agresija nije bila Putinova na Ukrajinu, jer je on napravio takozvani preemptive attack, odnosno ali činjenica je, Merkelova sve ogolila da je iz Minska sporazum, najvažnije da se naoruža Ukrajina da napadne. Pa su Rusi i obaveštene službe znale kad će da napadne, pa su oni izvršili prethodni. A sve to u Donbasu oko 8 miliona Rusa koje su Ukrajinci maltretirali. Nećemo da ulazim u to. Ja ne vidim da je Rusija izvršila agresiju na Ukrajinu, nego se branila. Sveto Marović rekao kad su krenuli na Dubrovnik, to je rat za mir. Dobro, ne moraš sad da ideš na Crnu Goru. A stalno to ponavljaš. Pa to i Putin kaže rat za mir, nego da se vratimo. I Putina i kremaljsku opoziciju. Dakle, ovo su dela ka... Daj, drži se teme. Da, da, dela ka zapadu. Pazite, nije stvar dela ka zapadu. Dela ka našoj normalnoj želji da budemo članovi Evropske unije. Prema tome, po kome je to dela prema zapadu? To su pre svega dela nama u korist, a koje možemo da ostvarimo ulaskom u Evropsku uniju, što nije ni malo tajno. A kad Vučić kaže da je ovo najznačajnija poseta unazad 30 godina, on ipak kaže da do tada baš u tom pravcu nismo išli. Ne, najvažnija poseta u ovom trenutku, ja se vraćam na ono što sam malo pre rekao, zato je u ovom trenutku važno da se svima stavi do znanja vezano za rezoluciju o Srebrnici i za Kosovo u Savetu Evrope. To je ono što je nama najhitnije u ovom trenutku, najvažnije. Avioni, imamo mi aviona i kamiona koliko hoćemo i koliko nam treba za naše potrebe, ali ovi avioni su, naravno sad, lepo je da ne parafraziram ovo što je kolega rekao, on je apsolutno sve tačno rekao, ja percepiram to. Dobro, sad samo jedino, avioni, kamioni, avioni, nemamo mi, ako Hrvatska dobije Rafale, a mi imamo MiG-29, onda smo inferiorni. Tako je, ne samo to, nego što je ističe resurs. To je nova generacija, to je aviona Rafale. Do 30. ističe resurs, smo ih dobili polovne. Mogu još nešto? U delovima. Ovo što još nešto kaže, razgovarao sam sa, neću ga imenovati, pukovnik avijatičar, naš, koji je rekao, ovi avioni koji dolaze iz Francuske su toliko sofisticirani da nama treba užasno mnogo, pod jedan, obuke, pod dva, da vidimo kako i na koji način da se s njima ide, i pod tri, da li ćemo ovo što ste vi rekli moći da obezbedimo servisiranje toga. Jer ako mi zavisimo da se servisiranje iz Francuske, to je mast, to je propalo. Mi moramo da imamo, ako je kupujemo, da imamo stručni kadar, ali ne samo to. On mi je ovako slikovito rekao, mi moramo da imamo odgovarajuće ključeve, šrafcigere za to, jer to je sve posebno pravda. A da li samo vremensku liniju, da pitam zbog vremenske linije. Ovi MIG-ovi što imamo, o njima ističe resurs, ja mislim... Dobro, to ne znam, ali znam da je to avion koji je prethodna generacija. Da li ja grešim ako kažem da će te Rafale voziti piloti koji sada su u srednjoj školi? Ili neki koji su već sada piloti, a imaju... Dobro, sad ja stvarno ne znam, nisam vojni ekspert, ali mislim da će to biti, da ćemo mi, da će Francuzi nas obučiti relativno brzo za to. Treba nam oko 25 pilota za 12 letilica. Znači, to nije problem. Znači, vi smatrate da moramo da imamo najmanje 12, ne 1, 2, 3. Moramo da imamo 12 letilica da bi mogli da štitimo naše nebo. Jedan avion nije dovoljan, mislim, ni za što. Tako da, mi moramo da imamo tu eskadrilu 12. Ukrajinci su sad govorili, kad su im nudili F-16, oni su rekli, bez 12 aviona mi nismo operativni. Dobro. I nama, znači, trebalo bi da obučimo 25 pilota, 26 pilota za to, naravno, pitanje servisa, ali zašto je opet ovo politički bitno? Ne bi vam neko dao avion da nema poverenja u vas. Razumete? Ne bi Francuzi smeli da nam ga isporuču.
Ja ću vas podsjetiti da su Francuzi obustavili isporuku fregata Rusiji na zahtjev Sjedinjenih Američkih Država u vreme Holanda. Znači, Amerikanci su im rekli, ne, mislim, nezvanično, niko im nije rekao otvoreno, ali nezvanično ne smete da isporučite brod. A iako su imali ugovor? I imali su ugovor i proizveli su ih. Imali su gotove brodove u lukama. Da, nisu smeli da im sad dozvoli Zorane, pošto je čovjek rekao nije vojni stručnjak. Pa čekaj, ali kako si ga pitao? Ne, zar nam treba 12? Zar nam nije dovoljan jedan? Pa je slušao što jesti? Hoću da vas pitam sljedeće. Za ovo ste sigurno stručnjak. Da li mi u Francuskoj imamo sada jednog iskrenog partnera, jednog iskrenog prijatelja u Evropskoj uniji, koji može da stane iza Srbije i kada je reč o nekim ključnim ulogama, znate na šta mislim, o ključnim ulogama koje bi trebalo da se donesu u budućnosti, a odnose se recimo i na srpski narod. A posle i mene pitaju. Kakav narod? Državu valjda? Na srpsku državu. Može da se odnosi i na vas. Izvolite, gospodine Zečević. Evo, da vam kažem. Za vas je pitanje, da li smo dobili prijatelja iskreno u Evropskoj uniji? Da vam objasnim jednu stvar. A što nismo ga imali pre ove posle? Što komentarišeš svako pitanje moje? Ne razumem. Izvolite, gospodine Zečević. Znate kako? Da kada vi posmatrate Francusku u današnje vreme, znači, mislim, to je naš problem od, praktično od 90. godina, od Miloševića, odnosa Miloševića i Mitterranda. Znači, kada posmatrate Francusku u današnje vreme, vi ne možete da je posmatrate očima iz Prvog svetskog rata. Tada je Francuska bila velesila, kolonijalna sila, znači, koja je apsolutno kreirala međunarodnu politiku i imala jedan poseban odnos prema Srbiji kao svom ključnom savezniku na ovom prostoru. Danas Francuska vidi Srbiju kao svog ključnog saveznika na ovom prostoru. Međutim, Francuska je ograničena jer je deo, nije ona više ona supersila koja je bila, nego je deo Zapadnog saveza predvođenog Sjedinjenim Američkim Državama. Prema tome, kada vi danas razgovarate sa Francuzima, jedno su njihove simpatije prema nama, jedno su želja da imaju vrlo bliskog saveznika na Balkanu, svog tradicionalnog, to je Srbija, a drugo je šta će Amerikanci da im kažu i kako će da narede svima njima, kako će da se ponašaju. To je objektivna istina. I kada vi kažete da li Francuska recimo može sutra da u Savetu Evrope, da li, mada je to sad već stvar poslanika, recimo poslanici nacionalnog okupljanja mogu da glasaju i protiv ulaska Kosova u Savet Evrope. Dobro, ali odluka se donosi na ministarskom. Na ministarskom, ali govorim sad, to je preporuka u parlamentarne skupštine. Znači, ali kada govorim o tome, uvek moramo da imamo u vidu da je Francuska, malo pre smo pričali, gospodin Branković i ja, u vreme, početkom 90-ih, Mitteran je rekao Miloševiću, prihvatite komisiju Badanter, to je moj čovek, bit će povoljan rezultat. Onda se desilo da je Sovjetski savez propao, onda se desilo da Sjedinjene Američke Države i Nemačka promenile stav, žele raspad Jugoslavije po svaku cenu. Francuska sama ne može da se odupre. Iako to možda ne želi, ali ne može da se odupre. Mislim, to su neke geopolitičke realnosti. Šta je za nas bitno? Da zadržimo u Evropskoj uniji velikog igrača ipak sa simpatijama na našoj strani. To nije sporno, tako je. To je za nas važno. Znači, i da je predsjednik Vučić bio, da kaže mi nismo usamljeni, imamo prijatelje u Evropskoj uniji, možemo sa njim da razgovaramo, imamo odličnu ekonomsku saradnju, evo sad počinjemo i vojnu saradnju sa Francuskom. To je za nas jedan plus, to je zemlja koja će uvek imati simpatije. Da li će smeti da stane na našu stranu? Kažem vam, ako je ceo taj NATO blok protiv, onda Francuska tu ne može sama. Isto pitanje, Branković. Prvo, tražio je, molim te, nemoj da ga prekidam. Tražio je, da je ovo neću. Da se razumemo. U politici, diplomatiji nema prijateljstva. Ima samo interes. Prema tome, u ovom tom galimatijasu mnogo koje čega, najvažnije je da na neki način usaglasite svoj interes sa drugim. Jer veliki Kissinger je rekao, kada razgovaraš, imaš svoj interes, ali moraš da saslušaš i drugi interes, pa da nađeš zajednički. A u pregovorima gledaj da imaš uvek po jedno dva predloga više, jer na taj način obezbediš da razgovaraš samo o svojim predlozima. Prema tome, ja i ovo sa Francuskom vidim, percepiram sve ovo što je kolega rekao, ali Francuska ima veliki interes
da nastavi da bude velika sila, a sa ovim celom kavalkadom vezano za Ukrajinu drastično su izgubili i pitanje je u kojoj meri će i Makron i svi ostali da ostanu na vlasti. Kad se stvar raširija. Makron neće ostati sigurno, jer on njemu ističe ne, drugi mandat. U redu, ali sve jedno, ta garnitura, razumete? Prema tome, kad se sve to sabere, ja vidim kao u ovom trenutku uklapanje i poklapanje interesa Francuske i Srbije u ovim pitanjima o kojima smo razgovarali. Sem, vidjet ćemo kakva je reakcija Francuske vezana za rezoluciju o Srebrnici i rezoluciju i ovaj Kosovo i Savjet Evrope. Baš to kad pričamo sad o političkoj aspektu posete, da li ja grešim kad se setim da je Vučić javno pored Makrona rekao, izvinite, dve strane, nemojte, jedna strana je uradila nešto. Govoriš Priština, Beograd. Mi, okay, Kosovo. Okay. A oni nisu ništa i šta se umeđu vremenu desilo? Evo, pre 3-4 dana, posle te posete, imali smo juče goste iz, sa Kosova i tako dalje, izgleda da je Kurtiju rečeno, neće Italija i Francuska glasati ministri spoljnih poslova za prijem Kosova, ukoliko ne počnete odma postupak formiranja zajednice opština sa srpskom većinom. I vlada izgleda taj nacrt statuta što je doneo njima Lajčak i pokazuje i Vučiću i njemu, daje Ustavnu sudu i formalno su ga naterali. Da li je to rezultat, ajde da kažem, Vučićevog razgovora sa Makronom? To nam je Dušan Janić rekao juče da znate. Sigurno da je moguće da je to rezultat. Pa evo ona situacija u Granadi, mi smo trebali da budemo zbog Majske stavljeni na tu stup srama, ipak je to Francuska amortizovala u Španiji. Donekle rekla je dobro ovo. Ono, iako je Makron na sastanku u Parizu pomenuo Banjsku i tražio da mi to, ali je Francuska amortizovala jednu opštu osudu Srbije neposredno je bilo to posle Banjske. U tom trenutku. Neposredno posle Banjske. Yes. Tako da ima uticaja, sigurno vidjet ćemo kako će biti, to je u maju tek glasanje na komitetu ministara. Mada, objektivno gledano, oni nemaju nikakvo mesto u Savetu Evrope, kad govorimo o Albancima sa Kosova i njihovom opšte tom, i cela ta koncepcija je sporna, jer to Kosovo ne može, kako vam kažem, opstati samostalno, ono će se ujediniti sa Albanijom u krajnjoj liniji, ako dođe do razvoja događaja. Mislim, ja ne verujem u neku u tezu da će Kosovo ostati država kao multietnička država. Njihov cilj je u stvari da isele Srbe sa tog prostora i da se ujedine sa Albanijom. A da li ih uvlače? Nema dve Nemačke, ima jedna Nemačka danas. A da li ih uvlače u Savet Evrope, pa možda sutra u NATO, da bi sprečili to? Pa nemoguće to sprečiti ovako. Mislim da je to nemoguće. Znate kako, Zorane, oni Albanci idu korak po korak, koriste hrvatska iskustva, pritiskaju ljude da odu sa Kosova, imaju mehanizme. Ali i britanski i nemački lobiste, ne samo hrvatski iskustva. Imaju mehanizme i vrlo teško, vi možete na taj način da zaustavite albanizaciju Kosova kada govorimo o tome. Morala bi jedna velika promena da se desi geostrateška i odnosa prema celom tom problemu da bi zaustavili te procese. Ono što nama, mislim, završavam evo samo jednu rečenicu. Samo vi razgovorite. Šta je nama u suštini eventualno promena neke politike u Sjedinjenim Američkim Državama, vizije čitavog Balkana, znači ne samo Kosova, nego vizije čitavog Balkana i kako je položaj Srbije na Balkanu generalno, bi moglo da donese neku eventualnu promenu. Ali ovako kako su oni postavili stvari, što više manjih država, malih država, ekonomski i politički manje više nesposobnih, znači, koje će oni integrisati u Evropskoj uniji i kojem će rukovoditi iz Brisela, kojem će rukovoditi institucije iz Brisela, je jedna teza koja po meni vrlo na terenu teško daje rezultate. Vidite da niti smo ekonomski zaostajemo svi zajedno za evropskim prosekom, niti imamo političku stabilnost, jer je to, kad imate toliko država na malom prostoru, jednostavno stalno je neka tenzija.
pokušavaju da se afirmišu jedni na račun drugih i tako dalje. Srpski svet, albanski svet. Albanski svet. Hrvatski svet. Hrvatski svet, bugarski svet. Bugarski svet. Ovo što se tiče kao dali su mu otprilike nalog da mora zajednice srpskih opština. Da počne postupak. Od toga nema ništa. Jer iza toga stoje Amerikanci koji to ne dozvoljavaju. A Kurti nije svoj. I nemojte se zavaravamo, to je pričam ti priču, pod jedan. A drugo, kolega je rekao, ne znam, Kosovo, pa da se integriše u Albaniju. Ja za sada tvrdim da od velike Albanije nema ništa. Iz sljedećih razloga. Pod jedan, velike sile ne prave velike države, oni rastaču velike države, kao što su rastočili i Jugoslaviju i Sovjetski savez i tako dalje. U tu veliku Albaniju, po nacrtu nekoga koji misli da može da se stvori, pored Kosova, treba da uđe deo Crne Gore, deo Makedonije i deo Grčke, a sve tri zemlje su članice NATO-a. Nema šanse da će bilo koja od tih zemalja, a i NATO dozvoli da se cepaju države. Prema tome, kad se sve to sabere, ja uopšte ne verujem i čvrsto odbacujem takvu ideju da možda stvori velika Albanija, jer to veliki neće. Ne zbog toga što sami Albanci ne žele. Ajmo mi da se vratimo na Vučića i Makrona. I na Francuze. Pustimo pa i to je vezano isto za budućnost, da, daleko. Da. Na kraju krajeva, ako ćemo... Koliko su postojale dve Nemačke dugo? Tako je. I to je tačno. Do 70. Ti znaš matematiku za čune. Ali su i primljene zajedno u Ujedinjene nacije 73. godine. Dobro. Da, znam. Ali kad se čitali... Ja glasao u Njujorku za njih. Jel da? Da. Eto, ti živog svedoka ima. To je dokaz da i ona zemlja koja nije članica Ujedinjenih nacija, kao što je zapadna Nemačka, nije bila, može da uđe u NATO. A čekajte, nije ni zapadne, ni istočna. Ne, pa istočna nije bila u NATO. A ovo je ušla 49. a tek ušla u Ujedinjene nacije 73. oktober. Eto, dobro. Idemo mi, da. Pravim paralelu s Kosovom. S Kosovom, da. Ali nju ne priznaju ove četiri članice NATO-a. Vratimo se mi Makronu. Nuklearna energija. Štuca čovjek. Nuklearna energija. Koliko je to takođe politička odluka od koga kupiti ili s kim sarađivati, kao što je i oružje. Pa, apsolutno. Pri tome, mislim da je Francuska najbolji partner, zato što imaju, mislim, stvarno ogromno iskustvo u tome. Oni su, to je odluka De Gaulle-a, da budu potpuno energetski nezavisni. U smislu da se proizvodi, oni nemaju dovoljno resursa ovako, onda su odlučili da i to da proizvode nuklearnu energiju i to kontroliše država direktno preko EDF-a, gde država praktično ima odlučujuću. EDF je Francuska elektrodistribucija. Je li ona... 80% je li ima privatnog kapitala tamo? Ima, mislim da ima privatnog kapitala. Nisam da vam gledao... Nije 100% državno. Nije 100%, ali država kontroliše čitavu priču i kontroliše proizvodnju nuklearne struje, odnosno u nuklearnim elektranama. Francuzi govore da će naravno praviti nove generacije manjih nuklearnih elektrana. To je i također može nama da bude eventualno interesantno. U tom smislu zaista oni su dobar partner, ali ja uvek imam zazor prema tome. Mislim da treba da imamo, da iskoristimo maksimalno sve što možemo kad je reč o hidropotencijalu Srbije, što god možemo da završimo šta mi možemo. I drugo, uvek sam smatrao da EPS treba da bude, kako vam kažem, nacionalni resurs, da moramo sami da gradimo hidroelektrane, da moramo sami da angažujemo svoje, to smo znali nekada da radimo, mislim da smo Bajnu Baštu radili mi, da je to jedna odlična, je li tako? Zaboravio sam, vi znate možda bolje. Japanci su, ako mislite na reverzibil. Ne znam, ali nešto smo gradili mi, gradili smo Đerdap, gradili smo, žao mi je što mi nemamo to, nismo zadržali to znanje, ako da nam, pa moraju drugi da nam grade. Voleo bi da mi sami možemo to da radimo, ali i da održavamo naše hidroelektrane, znači to maksimalno da iskoristimo i druge izvore energije koje možemo, a onda ako to nije dovoljno, onda naravno mislim da ćemo verovatno morati da... Vučića im rečima, neće biti dovoljno. Neće biti dovoljno, da. Zato što nam za 10 godina će trebati 3 puta više struje nego što sada, a nemamo toliko hidropotencijala da...
da uvećamo proizvodnje. Ako je tako, slažem se i mislim da su tu Francuzi odličan partner zato što imaju ogromno iskustvo, imaju mnogo nuklearnih elektrana. Nije bilo za sada, što kažu da kucam u grlo, većih incidenata u samoj Francuskoj vezano za korišćenje nuklearne energije, za funkcionisanje nuklearnih elektrana, kao što je bilo recimo u Ukrajini i tako dalje. Prema tome, to nije loše rešenje da nam oni budu partneri. Mislim da je dobro. Upravo se slažem, ja sam upravo hteo isto da kažem. Ajmo prvo da iskoristimo naše hidro mogućnosti. Ima tu i biomase. Imamo na Drini, pa imamo na sve strane, da mi to krenemo u realizaciju, pa kad se to realizuje, da onda sednemo, podvučemo crtu i kažemo nama još ovo i ovoliko treba, da bi znali, a ne unapred po meni, ne bi ja išao unapred na pravljenje tih malih ili ovakvih nuklearnih elektrana pre nego što iscrpemo sve mogućnosti. Na Drini mogu još dve fantastične, s tim da imamo i mi i Republika Srpska struju žestoko. Francuzi, kako je rekao kolega, oni, bar ja sam pročitao, 80% električne energije u Francuskoj dobijaju od nuklearnih elektrana. I imaju razvijeno sve što treba i samo činjenica da država sve to kontroliše, to tako funkcioniše. Ne sme se pustiti bilo kakvim privatnim ovakvim ili onakvim idejama, jer tu je uvek opasnost. Prema tome, ajmo prvo to. E sad postavlja se pitanje, imamo li mi još mogućnosti da povećamo i Đerdap? Nemojte da se igramo, to je velika mogućnost samo sam ja i Drina. Predsjednika, sve je to minorno na ono što će nam trebati sa električnim automobilima, sa veštačkom inteligencijom za 10 godina. To je, kako kažem, isti stav imam vezan za, recimo, vojsku. Mislim, moj stav je, prvo, profesionalna vojska da svi budu zadovoljni i da ima odličnu opremu. To je najvažnije. Znači, da ljudi budu zadovoljni koji rade u vojsci, da imaju dobre plate, da imaju dobru opremu. Drugo, rezervni sastav. Kogod hoće da ode, da služi dobrovoljno u vojni rok, znači to pospešiti maksimalno. I da ti ljudi iz rezervnom sastavu budu, kako vam kažem, zadovoljni, obučeni i da funkcioniše sve to. Pa tek treća varijanta razmišljati o obaveznom služenju. Tako. Apsolutno, ja zato kažem, postoje 5 aktivnosti u državi koje moraju da budu izvanredno plaćene. Vojska, policija, obrazovanje, zdravstvo i nemoj sedi sad petog. Tajne službe. To je uvek dobro. Da bi se, to mora da se obezbede plate ako hoćemo da država funkcioniše. To nemojte da se zavaravamo uopšte. Prema tome, to je jasno. Ja ću samo jedan primjer da navedem. Pre rata moj stric je bio sudija. Moja majka rade kod Vlade Mitića sa srednjom spremom. Kaže, sinko, ja sam imala 800 dinara platu i pristojno sam mogla da živim, a tvoj stric je imao 5000 dinara platu sudija. Da. Prema tome, da se ne zavaravamo, to se odnosi na sve, upravo ovo što ste vi rekli, kolega. Kad si rekao pre rata, ja sam znao na koji rat misliš, ali verujem da oni koji su mlađi, koji nas gledaju... To nisu ratovi što su drugi. Ne. Na koji rat misliš? Ja sad imamo jedan rat u Evropi i... Naš predsjednik je bio kod gospodina Makrona, koji je, za razliku od, odnosno, jedini evropski lider, koji je poslao na govesti. Ti znaš nešto što ja ne znam. Kad naravno je poslao? Da ne znaš, ima vest da su već prvi vojnici stigli francuski u Rusiji. To na Sputniku, verovatno. Ne na Sputniku, nego na... Čite malo sve kanale. Ima vez, zaista. U Rusiju? Pa ne bi govorio u Rusiju. Pa normalno. Jel u Rusiju? Ne u Rusiju, nego u Ukrajinu. Dobro, ali on nagovestio slanje. To je u principu... Činjenica. Kako da kažem, ozbiljna izjava. Da li on, iako mu ističe mandat... Ne ističemo, mislim, 2027. Ali ima on još, ali ne može više da se kandiduje. Tri godine još ima. Da li on ima baš ozbiljnu ambiciju da postane lider, ajde da kažem, najjači lider Evrope, da zameni Angelu Merkel, obzirom da je jedina zemlja koja ima pravo veta, stana članica Saveta bezbednosti iz Evropske unije, kada je otišla Britanija, jedina nuklearna sila u Evropskoj uniji. Tako je. I koji ima najjaču vojsku, odnosno 200.000 ljudi ima, ljudi koji rade u francuskoj vojsci, znači to je najveća struktura koja ima iskustvo borbeno
u Africi, znači, koja ima neko iskustvo, ima svoje, pazite, ona nema tuđe nuklearno naoružanje, mislim da Britanci imaju američku tehnologiju, oni imaju svoje naoružanje, svoje podmornice, svoje avione koje mi želimo da kupimo, Rafal, svoje radarske sisteme koje smo mi već kupili od Talesa, svoje balističke ove rakete zemlja-vazduh koje smo mi kupili, Mistral i tako dalje. Znači imaju sve svoje. E sada, kada pričamo o tim odnosima Rusija-Francuska, pre svega, vrlo interesantno taj odnos. To je efekta na nas. Naravno. Znači, mi smo sad i u dodatnom problemu, jer imamo dva partnera koji se sad u ovom trenutku ne slažu. Inače, su imali uglavnom, da tako kažem, međusobne simpatije, bar u prošlosti. Pa čak i ta Napoleonova invazija je ostavila određene, kako vam kažem, i jeste negativna, ali sa jedne strane ostavila je francuski uticaj u Rusiji dosta jako. I Gol je to popravio. Pa kad čitate to što ja vidim da pola oficira ruskih govore francuski. Ali što se toga tiče, šta je u stvari namera Makrona zapravo, šta on hoće? Francuska pokušava, De Gaulle je imao ideju da Francuska kroz Evropu postane velika sila. On je shvatio da je Francuska sad sila srednjeg dometa i da pokuša da se nametne kao lider Evrope, naročito u vojnoj oblasti, znači, da bi mogu da konkuriše Sjedinjenim Američkim Državama, Ruskoj Federaciji ili sutra Kini. Jer Francuska sa 65 miliona ljudi nije dovoljno velika da bi bila ozbiljen igrač na evropskoj sceni. Sad to Macron pokušava da iskoristi u ovoj situaciji, eventualno da anticipira dolazak Trumpa i da kaže, evo, sad vi Evropljani možete da zaobiđete Ameriku, možete da kupujete od mene, kao što će Srbija da kupi, ne znam, Rafale, zašto svi ne bi kupili Rafale, a ne američke avione, zašto ne bi koristili francuski nuklearni štit, odnosno ulagali u francusku vojnu industriju. To je jedna stara ideja degolistička, znači Francuska kao lider, evropski lider, vojni i politički, koga ostali slede. I to je sad, zato mislim da se on tu ističe u tom odnosu prema Rusiji, kao pokušava da pokaže drugim Evropljanima da Francuska ima kapacitete da kaže Rusima ne možete vi baš da radite šta hoćete u Evropi, mi možemo, imamo svoju samostalnost, možemo da vas zaustavimo, a vi drugi Evropljani oslonite se na nas, ulažite u našu industriju. Jel' ako kad dođe Trump, ne možemo više da računamo na Vašington, oni će da idu u izolaciju. To je neka politička ideja. Samo je Zečević zaboravio nešto da kaže, pa onda ti nastavi. Ajde ti ga to puni, pošto znaš šta je teo. Pre toga je... Pa ko je? Možeš čitati misli. Pa je li pre ovog najave slanja Makron bio taj koji je bio, ajde da kažem, mek prema Putinu, išao tamo, ubeđivao ga, pokazivao stanovito, kako da kažem, pokušaj da ga urazumi. Prvo, nema tvrdoće ili mekanosti. Svi imaju rade, ili su tvrdi, ili su mekani u saglasnosti s svojom politikom. Prema tome to, ja moram da kažem da imam sasvim drugačiji odnos prema tome što je Makron rekao. Da će da pošalje trupe i tako dalje. Pazite, da razmišlja. Predsednik, ne, on je rekao 2000 vojnika hoće da pošalje. Predsednik države, koga odmah ministar odbrane dezavuiše i kaže, ma to nam ne pada na pamet, ne dolazi u obzir, na to dođe generalni sekretar NATO-a Stoltenberg koji kaže, nema šanse, nijedna zemlja NATO-a neće. Ne, rekao je NATO, ne. Ne, nijedna zemlja NATO-a neće da šalje, oprostite. To je ovaj rekao. Prema tome, vrlo brzo je ućutao, pogotovo kad mu je Putin odgovorio, zna se šta čeka te takve, i pogotovo da je zaboravio na... Za tebe znači to se neće desiti. Bush, sačuvaj, ne smeju. Jer ako pošalje u Ukrajini, prvo će biti meta i ovi će ih razbiti ko... Što oni otvoreno najavljaju, to oni ne kriju. Kaže, prva meta će biti susreć. Drugim rečima da narod razume, sve ćemo ih pobiti. Ja mislim da je, naravno, jer mislim da je Makron, ne, mislim da je Makron, nažalost, mnogo promašio ovde i profulao. Sve ovo što je kolega rekao, ja sam za,
ali mislim da je sebi zabao trnju nogu kad je rekao da će da šalje trupe, a ova dvojica ga dezavuisala 100%. Na to skače Mađar, pa kaže ne pada nam na pamet, pa još neke zemlje. Prema tome, izvinite, on je morao za takvu izjavu da se konsultuje sa ljudima. Dobro, u NATO. Ja sam ovo otvorio kao temu u principu da bi pitao, a gde smo tu mi ako se to desi? Samo sam to, ali ako se neće desiti, onda mi čekamo Mistrale, čekamo... Pa ne, ali kakve mi možemo veze da imamo ako Francuska pošalje 2000 vojnika u Ukrajinu? Dobro, ali imamo veze što ćemo kupiti posle 45. prvi put zapadne avione i koliko sam video, u Moskvi baš nisu srećni po nekim natpisima sigurno i tako dalje. Sigurno nisu srećni. Ko zna, je jedno, možda je drugo, neko i srećan iz nekih drugih razloga. Nisu nam, ne, ali nisu nam ni nudili zapad da kupimo. Da. Kupili mi odavno. Nemojte da zaboraviti, izvini, 48. godinu, tada je bila prilika Zapada da profitira od kompletne Jugoslavije, tada ona je išla na razbijanje Jugoslavije. Izvinite, to ime istorijska greška. Još 48. To, pa naravno, da. 48. su raskinuli sa informirovom i tačka. To je bila neverovatna prilika Evropske unije, vrlo brzo čak da nas prime u Evropsku uniju. Htio sam da vas pitam... Pa nije bilo Evropske unije i... Ne, pa naravno, ali ja hoću da kažem, kad je došla Evropska unija, mogli su nešto da urade više. Bavite se Evropskom unijom i hoću da vas pitam... Pa hoćemo u Rusima malo. Nećemo Rusima, zato što si rekao da imamo temu, vidi šta piše, odjec iz Parisa. Prema tome, o tome razgovaramo. Kako su reagovala... Interesuje me, dozvoli da postavim pitanje. I meni eksponenti u Srbiji. Sve vreme čutim i pustio sam da razgovaram. Izvoli. Da li, po vama, poseta našeg predsjednika Makronu, odnosno Francuskoj, učvršćuje onaj spomenik na Kalemegdanu i one reči koje smo... koje pišu, večna zahvalnost Francuskoj. I da li, recimo, postoji mogućnost da se stvori više ljudi u Francuskoj posle ove posete? Znate kakva je bila propaganda za vreme NATO agresije? Tako, da se stvore više ljudi poput majora Pierani Binela, je li tako, da, Brankoviću, koji je bio otvoreni prijatelj Srbije i učinio nešto što ne bi uradio svaki Francus. Na kraju je zbog toga odgovarao i rekao je, ja bi ponovo to učinio kad su Srbi u pitanju. Pazite, poseta je počela, ja sam to rekao već na javnom servisu, poseta je počela u stvari odlaskom Vučića u invalide. To je ogroman kompleks, znači koji je nekada služio kao vojna bolnica, a posle je postao muzej francuske vojske gde mi imamo posebnu plaketu. I francuska vojska, ono što je karakteristično, pošto ja dobro poznajem tu zemlju, ljudi ne znaju ono što mi znamo. Recimo, mi smo mala zemlja pa znamo da su nam Francuzi pomogli u Prvom svetskom ratu dosta i da smo bili saveznici i tako dalje. Pri tome ne treba zaboraviti, mi to preskačemo. 1917. Rusija je izašla iz rata. Odnosno 1918. tajde početkom, sa dolaskom sovjetske vlasti, oni su izašli iz... Separatni mir. Separatni mir su napravili sa Nemcima, što je katastrofalne posljedice imalo i po nas, i po Francuze, i po Engleze, i po Amerikance. Znači, to je jedna velika izdaja Rusije. Pri tome su napravili još jednu veću glupost posle toga. Woodrow Wilson je tražio da se napravi velika jermenska država, što bi bila dobra stvar, ili između ostalog na račun Turske, to je isto Lenin blokirao. A pri tome je dao 1.000.000 km2 ruske teritorije Nemci. Znači, to je jedna priča koja se dosta kod nas zabašuruje i svašta se kod nas zabašuruje. I krije. Kod običnog naroda, ljudi to ne znaju, govorimo o Francuzima, ali i francuska vojska te neguje tu baštinu, znači to sećanje na, i vrlo je teško bilo francuskoj vojsci da učestvuje u NATO bombardovanju. Mislim da to je bila velika Širakova greška, mada on više nije mogao, ja mislim da su oni bili dovedeni posle, jer nije intervenisao u Iraku, suprotstavio se Amerikancima i možda više nije ni imao kredibiliteta da nastavi s tom politikom. Znači, neguje se kroz vojno školstvo. Branković, umanje na menu, samo da zaključite. Vrlo kratko, uz dužno poštovanje prema kolegi, ali ja
da im je teško palo da nas bombarduju, to neka Francuzi pričaju drugo. Pa, oni su nas bombardovali. Oni su nas bombardovali početak i kraj priče. Samo, prema tome, dobro. Nemoj uopšte da raspravo o tome. Sve oko, Španci, vrlo dobro znam, Španci, prvi svjetski rat, jer moj deda je išao preko Albanije. Moramo završati. Zna šta je. Kratko mi odgovori. Možemo mi Rusima da kažemo, nemoj da se ljutite, mi od vas fizički ne možda kupimo avione, ali ne mogu da dođu. I završena priča. Prvo, nemamo potrebe da kaže. Kratko, Brankoviću. Ako i kupimo, nađe se načina da će da dođu. Hvala, bili su ovo gospodin Branko Branković i Slobodan Zečević.